Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledaoci narode Srbije, svi Srbi magde bili u svetu, svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je opet u goste, ali preko interneta došao, da će Bog jednog dana i u studiju, Davor Kalajžić, osnivač pokreta MOBA. Pomaže Bog, Davore. Dobar dan, pomoz Bog, gospodine Zlatanoviću, Bog nam svima pomogao. Veliki pozdrav produkciji Centar, redakciji Srbin Info i da krenemo. Da krenemo, ajde. Vi ste dugo radili diplomati, pa ste mi odličan sagovornik. Vučić je u Kini, trebalo bi uskoro da se vrati, ali mene zanima sad jedna stvar. Koliko je opasno što mi ne znamo šta potpisuje, šta obećava i radi Vučić u Kini i koliko je sad to može biti obavezujuće, pošto je on tamo 5 dana, vidimo da svašta dobije ordenje, ide po njihovim buvljacima, ko turista je, poslućemo nekim njegovim izjavama, ali gleda neke robote koji igraju kolce, ali ne znamo ništa ono što je najbitnije, šta potpisuje, s kim se sve to viđa i koji cilj na kraju njegove posete tamo? Pa to je potpuno sve naopako. Ajde da probamo da složimo. Postavili ste mi više pitanja, pa možda na neka zaboravim, podsjetite me da odgovorim. Prvo ovako, predsjednik Republike po Ustavu predstavlja zemlju, a ne potpisuje nikakve međunarodne dogovore. To radi Ministarstvo inostranih poslova i ministar inostranih poslova i eventualno vlada i tako dalje. Znači, on samo predstavlja, on je protokolarna ličnost i u smislu tog protokola on je dobio tu kolajnu, medalju, odlikovanje, kako god se to zvalo, ja to u principu zovem kolajna za omču. On dobio kolajnu oko vrata, a mi omču oko vrata. Doduše, ta kineska omča oko vrata Srbije je odavno namaknuta i to je najveći problem od svega. Dakle, ako idemo u pravcu toga šta je nepoznato, nije ništa nepoznato, neće od tih projekata kineskih ništa dobro u Srbiji neće biti. Zašto neće biti ništa dobro? Pa zato što mi od toga nemamo koristi. Evo jedan konkretan primer za neverne tome. Ovaj rudnik bakra i zlata, Borski, jel tako, i uopšte ceo taj jug Srbije, Kinezi su opustošili. Šta mi imamo od tog zlata? Mi navodno kupimo ne znam koliko kilo, 2-3 zlata, bio je objavljen neki podatak, a oni iznesu iz zemlje tog našeg zlata tone i tone svake godine. Pa čekaj, smo mi tolike budale da ne umemo mi sami da vodimo rudnik, da ne umemo sami da eksploatišemo i da pretvaramo tu rudu u zlato. Zašto su nama potrebni Kinezi za tako nešto? Dalje, druga stvar, opet opustošen je taj jug Srbije sa zemljištem, odnosno šumama i vodotokovima. Pa čekaj, zašto mi da dovodimo neke Kineze da nam pustoše sve živo i sve redom i da nam oduzimaju životnu sredinu, kad mi od toga možemo da napravimo silnu industriju, možda napravimo, ne znam, šumarstvo da razvijamo drvnu industriju, da razvijamo prerađivačku fabrike nameštaja, Simpo, ovo ono, sećate se kako je to nekada bilo. To je radilo jeste i na uvoznim materijalima, ali je radilo žestoko i na domaćim. I onda imali ste domaćih dobavljača koliko hoćete. Ljudi su radili, živeli normalno od toga. Hrana, voda, vazduh, to su 3 kapitalna ključna resursa. To se nikome ne daje. Ma kakva crna eksploatacija, rudna bogatstva, kakva eksploatacija, to ostaje ovde. Pa ćemo mi, znači, vidimo da u suštini ova crveno-crna koalicija smrti i potoka krvi je dovela državu u takvu situaciju da ne može normalan, prav i zdrav, sposoban, obučen, naučen kadar da dođe i da zauzme neko mesto i da krene da to razvije i radi u cilju interesa svih nas, građana Republike Srbije. Ne, nama su za to potrebni Kinezi, potreban nam je Ling Long. Dalje, treća stvar oko svega toga. Postoji nešto što se zove robijaši, nešto što se zove korektivni rad, zabela.
naš najčuveniji zatvor po tom principu, pa je imao fabriku preporod i tako dalje, tu se proizvodili, ne znam, šporeti, peći, nije bitno šta, sve i dan danas takođe. Pa kod nas dole, zašto je toliko sve jeftino kinesko? Zašto u Evropi i zašto Kina uopšte truje ceo svet sa tom jeftinom robom? Zato što ima jeftinu radnu snagu, ali ne zbog toga što ima puno radne snage, pa je cena radnog časa pala, ne, nego zato što oni radnu snagu eksploatišu. Na koji način? Robijaši. Znači, mi imamo situaciju da u Srbiji, u Rodnicima i drugim kineskim fabrikama su radnici robijaši na izdržavanju kazne. Naravno, ne kazne koje su dobili pred srpskim sudovima, nego kazne koje su zaradili u Kini i oni su sklopili nagodbu sa svojom državom i dobili su neke kompenzacije, smanjenje kazne, oprost, nije bitno šta i kako, ako odu da rade za državu. I zato je to toliko jeftina radna snaga što se manifestuje jeftinom i najjeftinijem proizvodu. Znači, država Kina izvozi nama svoje robijaše, zato su one velike ograde oko svih fabrika kineskih, zato su ona neverovatna obezbeđenja, to su njihova stražarska, praktično logorska, zatvorska obezbeđenja, da robijaši ne bi mogli da pobegnu napolje, i oni njih samo plaćaju na taj način što im daju hranu, vodu i smeštaj. Nema plate, nema ništa drugo. Automatski u ceni, u krajnjoj ceni proizvoda to se odražava, da proizvod bude niske cene i onda to je takozvana dumping cena, tako se to nekad zvalo u vreme kad sam ja učio ekonomiju, i tim dumping cenama oni ubiju sve. Da li se to sviđa Evropskoj uniji, da li se to sviđa ostatku sveta, većini ostatka ovog malignog zapada, kako ga naravno da im se ne sviđa. I to njih strašno nervira. Sa političke tačke i sa gledišta postavlja se pitanje sledeće. Na osnovu kog sporazuma, mi taj sporazum nismo videli, ali on mora nekako da postoji negde. Na osnovu kog sporazuma je Republika Srbija dogovorila sa Kinom da Kina može da izvozi svoje robijaše ovde i da ti robijaši robijaju svoju kaznu na teritoriji Republike Srbije. Zašto naše inspekcije i ostali nadzorni organi ne mogu da uđu ni u jedno kinesko postrojenje u Republici Srbiji? Ne mogu. Ne mogu da izvrše nikakvu proveru. Mi pojma nemamo šta se tamo dešava. Pa zato što je to faktički postala kineska eksteritorija i mi na njoj nemamo nikakva prava. Eksteritorija zatvor. I to su praktično moderni logori, i to je neprihvatljivo. Znači, mi to isto moramo da znamo. Ko zna koliko još takvih ugovora je on tamo potpisao, sklopio. Ja i ne znam ko je sve bio u toj delegaciji, možda čak on to nije ni potpisivao, on je tamo to dogovarao, a podmetno kao u slučaju briselskih sporazuma nekog drugog da potpiše, kao što je Dačić potpisivao to protivustavno i protivzakonito. Tako da to je ta još jedna od posledica celog tog procesa i odlaska u Kinu. Onda još šta znamo da je to otprilike nekih milijarda navodnih nekih kineskih investicija u Srbiji. To sigurno iza toga stoji neki koruptivni posao. Od te milijarde nema ko se nije očešao ovde, počeši od njega, pa do onih koji će sutra te radove izvoditi, a to smo videli kroz ove autoputeve, kroz mostove, kroz nastrešnicu, i vidimo dalje da se te eksteritorije kineske i ti logori prostiru na kompletno naše zakonodavstvo, da kada je u pitanju da treba sprovesti istragu nad kineskim izvođačima radova, sudovi, policija, niko nema ingerencije, oni se tu da švrćkaju, a imamo kinesku policiju, i barem bila je ranije, ne znam da li još uvek postoji, možda vi tamo kao novinari možete to da saznate, sećate da su bile neke kao zajedničke kinesko-srpske policijske patrole, ne znam da li to još postoji. U svakom slučaju, da skratim celu ovu priču, ta poseta služi za dalje bogaćenje crveno-crne koalicije, potoka krvi i smrti, a na štetu svih nas građana Republike Srbije. I onda tu kreću bajke i o robotima i o letećim taksijima i još malo tu će doći verovatno i Marsovci i Jupiterijanci i ko zna šta i kako. Od svega toga, da li mi imamo neke koristi?
šta smo mi videli, šta se poboljšalo u zdravstvenom sistemu Republike Srbije, koliko dece je izlečeno, koliko su smanjene liste čekanja na operacije, šta se poboljšalo u prosvetnom pedagoškom sistemu Republike Srbije, da li je osim ovog nekog, kako se zove ovaj novi univerzitet što hoće sa crkvom da naprave, već ne mogu da zapamtim gomile tih gluposti koje oni rade. Znači, nema u nauku, u obrazovanje se ne ulaže, u prosvetu se ne ulaže se u zdravstvo i da ne nabrajam sve dalje. Fond šumski, zemljišni, vodeni, poljoprivreda, sve se uništava neverovatnom brzinom, postajemo kolonija, Kinezi otvaraju i hoće da otvore nove i nove rudnike i na kraju ćemo svi mi biti rudari. Da, ali imate možda ideju šta je trenutno obećao? Da li je nešto zbog nekih novih stvari otišao? Odnosno, da li imate ideju zašto je baš mu je bilo bitno da sad, mislim na Vučića, da baš sad u ovom trenutku ode i da bude 5 dana? Da li je to neka hitnost, je li ostao bez para ili zbog nečeg drugog? Sigurno ima i taj element reprogramiranja dugova, jer u jednom momentu mi nismo mogli da vraćamo kineske dugove, pa smo tražili reprograme, pa su oni ucenjivali sa dolaženjem ovih novih radova, dizanjem novih fabrika pod njihovim uslovima, a na našu štetu. Znači, sigurno je u pitanju opet neko zaduživanje, to ćemo tek možda saznati u nekom nastupajućem periodu. Dakle, nema nikakve dileme da je i to jedan od tih elemenata ove posete. U svakom slučaju postoji nešto što se zove zastrašivanje druge strane. Samo da objasnim. On odlaskom u Kinu pokušava da balansira situaciju i da pošalje poruku Evropskoj uniji i Americi, koji to naravno nikako ne vole da vide. On im šalje poruku, evo, ako vi nastavite da me nešto ovde čačkate i da mi pišete neke rezolucije vašeg parlamenta, Saveta Evrope, ovih onih, ili da ne daj Bože podržavate studente, ja ću se skroz okrenuti na ovu stranu pa ću vam donesti ovde Kineze, pa vi vidite šta ćete i kako ćete. Znači, to pokušava da održi taj neki balans i neku ravnotežu straha, da ucenjuje drugu stranu kineskim prisustvom. Mislim da je to jedna od namera ove posete, zato je tamo otišao, a Kinezima je izuzetno bitno. Pazite, njima je od strateškog najvećeg mogućeg značaja da imaju odskočnu dasku u Evropi, a nemaju izgleda trenutno bolje odskočne daske od Srbije. I njima je u najvećem mogućem interesu da se što više ovde učvrste i vi vidite najezdu i kineskih automobila i prodavaca i ovih dizanja robnih kuća, centara i tako dalje. Znači, Kinezi traže jednu sigurnu odskočnu dasku u Evropi, jer očekuju da plasiraju svoju robu na ovo tržište i da će Evropa kao takva na neki način se raspasti, imati probleme ove i one i oni će tu da uskaču sa svojom politikom. Ja moram reći da je njihova politika s njihove tačke gledišta izuzetno mudra i sposobna. Samo trenutak da zapišem to što se rekao. Sad, a imamo i drugu komponentu Vučićeve posete Kini. On iz Kine daje izjave kao da je gostuje na studiju Informer. Pa je sad i tako rekao da studenti sanjaju kako će da ga ubiju dok on dovodi nove fabrike, ali mene sad zanima diplomatska komponenta toga. Kako u međunarodnoj diplomati se gleda kad predstavnik jedne države dođu u drugu državu, pogotovo što je Kina velika sila i počne da priča o svom narodu da hoće da ga ubiju i slične priče. I to da ga ubiju baš oni najproduktivniji deo stanovništva, oni na kome bi trebalo da se zasniva budućnost te države. Diplomatija uvek gleda slabe tačke druge strane. Nema nikakve sumnje, u diplomatskoj službi rade stručnjaci različitih profila, između ostalog i psiholozi, i psihijatri, i kriminolozi i tako dalje da ne nabrajam. Znači,
oni gledaju svaku slabu tačku druge strane i pokušavaju da u toj slaboj tačci nađu za sebe nešto korisno što mogu u budućnosti da iskoriste. I oni će sigurno ciljati u tom pravcu. U ovom konkretnom slučaju, ja pretpostavljam, pošto sam ja svojevremeno isto bio i psiholog i pedagog i to sam završio, sigurno ciljaju i vide da je čovek labilan, i to ozbiljno nervno labilan, ali da u toj nervnoj labilnosti on i dalje održava maksimalnu komandu. I oni koriste taj moment. I koriste taj momentum, kako se to kaže, to jest zalet, zamah, da što više uplivaju ovde u Srbiju i da, još jednom da se ne ponavljam, da naprave odskočnu dasku za sve ostalo. Znači oni će sve njegove slabosti jako dobro proučiti i iskoristiti sebi za najbolju moguću korist, a to sigurno za sobom nosi da će biti na našu štetu. To nema nikakve dileme. Da, ali da li može bilo koja strana u svetu onda da računa na Vučića na duge straze kad se on tako ponaša i optužuje? Može, oni ga zato on ovoliko dugo i vlada. Zato što su ga proučili sa tog psihološkog stanovišta. Pazite, ja kad sam radio u službi, posebno sam tražio psihološke profile i posebno su se radili psihološki profili ličnosti kao i imovinska karta. Znači, to su dva ključna momenta u diplomatiji. To naravno u našoj diplomatiji od kad su ukinuli taj SID, takozvani tu službu za informisanje i tako dalje, nije bitno, to je jedna vrsta obaveštene službe bila u okviru diplomatije, to je bila najkvalitetnija obaveštena služba nekadašnje Jugoslavije. Ja se izvinjavam svima kojima pominjem bivšu Jugoslaviju ili Jugoslavije, ali sa ukidanjem SID-a dramatično smo izgubili na međunarodnoj sceni, jer je u SID-u baš postojale su te različite komponente. Znači, jako je važno da napravite psihološki profil, jer tog trenutka kad imate psihološki profil, vi možete tu ličnost da usklađujete i prilagođavate svojim potrebama. I to je to, zato on vlada 14 godina, oni ga malo ucene, on im da ovo, oni ga malo pritisnu, on im da ono, a sve na štetu svih nas, jer njihov krajnji cilj jeste da oštete ovo sve ovde i da od ovoga naprave koloniju. Uostalom, ja lično mislim i da jesu napravili koloniju. Borba za spas Srbije!